Jednog sunčanog jutra Medo Bobo se probudio uz gromoglasno zjevanje i pomislio: danas ću pronaći najukusniji med na svetu. Krenuo je kroz šumu noseći malu drvenu kašiku, da proba svaku teglu koju pronađe. Prvi susret imao je sa rojem pčela. Pokušavao je da im priđe tiho, ali mu je stomak zagrmio kao grom. Ups, nije to bio med, to sam bio ja, nasmejao se Bobo. Pčele su zujale oko njega, a on je mahao šapama i plesao po livadi. Eto me, letim, eto me, letim, smejao se dok je bežao iza drveta. Zatim je ugledao potok i pomislio da bi s druge strane mogla biti tegla meda. Pokušao je da preskoči, ali je sleteo tačno u sredinu. Ha, sad imam medene noge, samo još da pronađem med, govorio je dok mu je voda kapala sa njuške. Na proplanku je sreo lisicu Lolu, koja je čistila svoje krzno. Kuda žuriš, Bobo? Upitala je ona. U potragu za čarobnim medom, koji nikad ne nestaje. Lisica se nasmejala. Pa to traže svi medvedi. Da, ali ja sam prvi koji ima kašiku, ponosno je rekao i zamahnuo svojom kašikom kao čarobnim štapićem. Dalje kroz šumu Bobo je ugledao veliku šupljinu u drvetu. Pomislio je da je unutra tegla meda, ali kad je gurnuo šapu, izletela je sova. Hu! Šta to radiš, Medo? Izvini, mislio sam da si tegla, rekao je i počeo da se smeje tako jako da se sova uvredila i odletela. Koračao je dalje, pa se spotaknuo o koren i otkotrljao nizbrdo pravo u gomilu borovih šišarki. Kada je ustao, šišarke su mu se uplele u krzno. Ha, sad sam Medo sa frizurom, rekao je i protrljao glavu. Na kraju je stigao do brda gdje se nalazi stara kućica. Ispred vrata je bila tegla koja je blistala na suncu. Bobo je potrčao, ali se spotaknuo o panj i srušio u gomilu cveća. Ha, sad sam Medo sa mirisom cveta, rekao je dok je ustajao. Uzeo je teglu, otvorio je i osjetio miris koji nikad ranije nije osjetio. U njoj nije bio pravi med, već sjajna, zlatna svetlost. Kada ju je dotaknuo, svetlost se razišla po šumi i sve životinje su počele da se smeju. Bobo je tada shvatio, pravi čarobni med nije u tegli, nego u radosti i smehu koje podeliš sa drugima. I tako je naš Medo postao najsrećniji medved u šumi, jer gde god da je prošao, ostavljao je trag smeha i zlatne svetlosti. A kašiku još je čuva, jer nikad se ne zna kad će opet naići na neki čarobni med. Te noći legao je u svoj topli brlog, umotao se u lišće i šapnuo: sutra ću tražit čarobni džem, i zaspao uz veseli osmeh.